Ovdje su se takvi užasi dogodili svima, pri čemu ja ne izjednačavam te strane uopšte, da je još uvijek ljudima jako teško da objektivno i s neke distance ocene šta je bila njihova uloga, šta je bila uloga drugih. Svi još uvijek vedi poricanje i vedi, kako vam kažem, demoniziranje drugih učesnika. To je još uvijek na delu. U stvari, ja često kažem da ja mislim da je Milošević u izvesnom smislu pobedio. Ono seme mržnje koje on posadio, ono je živo i zdravo. Što nije ni čudo posle svega što se događalo. Odgovornost treba prvo se postavi u okviru samoga društva. Tek onda u odnosu na druge. Je li u Srbiji trenutno postavljena ta odgovornost na taj način, dakle u okviru samoga društva? Pa, jeste postavljena, ali postoji jedno ogromno poricanje prvo činjenica, onda više kad činjenice nisu mogle se poriču, onda počinje ta priča šta su radili drugi. A ja imam jedan utisak, kad ni ta priča više ne bude mogla se priča, mislim će onda nastati jedno ćutanje. Nije li katarza recimo trebala biti odlazak Miloševića u Hag? Pa znate šta, ja gledam na taj takozvani 5. oktobar malo drugačije nego većina u Srbiji. Ja smatram da je 5. oktobar nije bio revolucija ili kontrrevolucija kako se predstavlja. Ja ne smatram da je ulica skinula Miloševića. Ja smatram da je Miloševića skinula međunarodna zajednica uz pomoć određenih krugova u zemlji. Mislim da je tu napravljen deal. Mislim da su tu mnogi zločini oprošteni. Mislim da je tom prilikom obećano mnogim ljudima koji su se obogatili pod Miloševićem da samo treba promene stranu, da će im to dozvoliti da zadrže. Tako da nije moglo doći do katarze jer u stvari je napravljen jedan sporazum da se žrtvuje jedan čovjek koji je postao nemoguć, a da se od projekta ne odustane, da se sačuva što više od tog projekta. Ja bi njega branio pod uslovom da on pod jedan prizna krivicu, a pod dva da kaže to što kažete vi. Pa šta sam ja mogao jedan čovjek? Šta sam ja jedan čovjek mogao? Dajte neka sednu sa mnom svi koji su tome doprineli, pa da svi zajedno odgovaramo. To po tim uslovima bi ja branio, mislim da je to istina. I vi ste potpuno u pravu. Tu je kobnu ulogu, po meni, odigrale dve institucije u Srbiji. Jedna je bila Akademija nauka, druga, to su bili mediji. Je li vas ponekad bilo sram što ste Srbin? Ne. Ne, zato što moja identifikacija nije tako odlučujuća za mene da bi se ja toga sramio. Postoje, ja sam recimo advokat, što kaže gospođa Perović, tačno, ja sam tom prilikom izjavio, ja nisam Srbin, ja sam advokat. Znate šta, nisam ja naročito ponosan ni na advokate, ali se ne bi toga odricao. Ja sam advokat, šta mogu.